da ste u intervju u Blicu tokom vikenda rekli da vi i Demokratska stranka, kažem vi, mislim na LDP, i Demokratska stranka imaju identičan stav o Kosovu, samo se Demokratska stranka plaši da to javno kaže. Ili Demokratska stranka laže svoje birače. Mislim, oni, kako kažem, to je neki tako prećutni dogovor da, među njima. Samo da kažem da je Tadić u intervju u Presu sada ovog jutra je objavljen, rekao da kada su ga pitali o saradnji budućoj sa Liberalno-demokratskom partijom, rekao je onog trenutka kada promene svoj stav oko Kosova, dobrodošli su. Pa da vidimo i to čudo, pošto mislim, Boris Tadić istovremeno, kako kažem, na svaki mogući način signalizira, mislim, to građani, to nije fair prema građanima, jer građani to ne čuju, njegovi birači to ne čuju. A šta je sporno sad u njegovom stavu? U njegovom stavu on zna, predsednik Boris Tadić, zna da mi ne možemo vratiti Kosovo u ovom navratu, u ovoj turi i da je to gotovo. On to zna. On to u svim svojim međunarodnim kontaktima govori i to je potpuno jasno. Pa nismo mi potpuno odcepljeni. Mislim, ja ako ništa drugo, kako kažem, u kontaktima sa inostranim ambasadorima, dobro, je to jasno. Mislim, to nema govora. Radi se o tome da oni to govore i ono, u političkim kuloarima mi svi znamo šta oni stvarno misle, ali oni lažu svoje građane. To je, zbog toga ja ne glasam više. A šta lažu? Da oni kažu, ne, mi ćemo vratiti Kosovo. To nije istina. Boris Tadić neće nikad vratiti Kosovo. Boris Tadić neće vratiti Kosovo. On mora da izađe pred građane i kaže, ljudi, imao sam mandat zajedno sa Koštunicom da sačuvam Kosovo. Nisam ga sačuvao. Ja vama govorim, nisam ga sačuvao, Kosovo je otišlo. Govorim vam iskreno. A ne da nas laže, da kaže ja ću to vratiti, imam akcioni plan. Pa pusti onog dečka da se mota po svetu, da se slika u Kuriru kako je prošao 50.000 milja pod morem. A kog dečka mislite? Ministra inostranih poslova, pošto nemam drugi reči za njega. Znači, povuče ambasadore, pusti nekog dečka bez ikakvog iskustva da ide okolo i da se slika kako on vodi neki akcioni plan o kome mi ne znamo ništa. Njegovi koalicijni partneri podbunjuju narod na Kosovu, građane. Znači, oni sami sebi ukidaju voz. Oni sami sebi, oni dovode do toga da su potpuno, znači, isključeni iz svih institucija zemlje u kojoj žive. Jedini način da mi pomognemo našim građanima na Kosovu je da uđemo u Evropsku uniju i da se nadamo da će i Kosovo ući u Evropsku uniju. Ali jedino tako mi možemo te građane zaštititi. Dobro, koliko razumem, Tadić se zalaže da mi uđemo u Evropsku uniju. Ali Tadić mora da kaže ono što je istina, a to je Kosovo je otišlo. On to zna. On to zna. Mislim, on nije glup čovek. Jedino sad možete da mi objasnite nekim kontraargumentom kako on to jedini ovde u ovoj zemlji ne zna. On je obavezan da ovim građanima kaže, ja sam pokušao da to održim, moj akcioni plan koji sada radim je zamazivanje očiju. Ja sada sam pustio da se tu sad neko nešto kao muva i pravi da radi, da bi se ta stvar slegla i da bi ljudi malo po malo zaboravili. Ovde ljudi sve malo po malo zaborave. U krajnjem slučaju, to Kosovo nije naše od 99. godine. Ono što on mora da kaže, ljudi, neću više da lažem. Znači, na izbore se više ne dolazi lažima. Ako on nastavi da laže svoje građane, ako ne može da smogne snage, kaže imam viziju, moja vizija je ta i ta, nisam i sešću i ustaću, nego moja vizija je ta i ta, a vi glasajte ako hoćete, ako nećete nemojte da glasate, i onda mislim prepusti ljude, nismo mi malo umni, pa da nama treba da nam kaže neće kočika zubara da boli, boleće kočika zubara, a ti se odluči da li hoće da ti istruli zub ili hoće da ti zubar popravi.